Što se tiče onoga o čemu ja pišem, ja sam gledao da naučim od najboljih. I kada sam, recimo, nešto učio o Šekspiru ili o Dostojevskom i tako dalje, ja sam tamo pročitao da su oni pisali za obične ljude, ali su pisali teme koje su univerzalne i koje su, da tako kažemo, vrlo bitne. Znači da ta književnost je imala određenu vrstu poruke koja je mogla da se ugradi u svakodnevicu i tako dalje. I naravno, bez ikakvih pretenzija da budem na tom nivou, mislim, to je daleko, daleko, ja sam pokušao upravo da moja publika bude običan čovjek. Dakle, ne pišem za književnu kritiku, niti me interesuju ti estetski kriterijumi na prvo mjesto. Oni me interesuju, naravno. Ali pre svega me interesuje da svaki roman, mislim da treba da ima dva sloja. Jedan sloj je sloj istine koji prenosi poruku pre svega, a drugi sloj je sloj fikcije, a to su slike kojima slikamo te poruke. Poslednji roman je Živeo sam 1000 godina, vidite, suprotan je naslov potpuno. On je izdat u junu ove godine i nekako smo sada u promociji tog romana, jer on je tek, ne živi već ni godinu jednu punu. Umro sam u petak, je već 6 godina, prodat je oko 22-3 hiljade primjeraka i publika je već upoznata sa tim romanom, verujem i ovdje u Pirotu, tako da bih ipak stavio veći akcent na ovaj posljednji roman. Suštinski oni imaju neke dodirne tačke što se tiče likova pa i radnje, ali suština je u tome u stvari da književnost ima određenu vrstu zadatka i misije i po tome su ta dva romana slična.